dame i gospodo, uvaženi predstavnici, uvaženi gospodine Živanoviću, predstavnici crkve, ja sam izazvan mojim kolegom Tapuškovićem, uvaženim kolegom i našim predsednikom komore. Ono što mogu da kažem, da tužba protiv NATO ide dobro, da NATO nema nikakav argument ovde u Beogradu, pred Višim sudom smo pokrenuli tužbu 2021. godine 20. januara, imamo njihov odgovor. Odgovor NATO pakta je da imaju imunitet, da su, znači da nemaju nikakav argument da ono što smo dostavili, pre svega analizu istorina, radimo na isti način kao advokati u Italiji, gde naš građanin Dragan Stojčić 500 puta ima više uranijuma, osiromašnog uranijuma u svom telu je imao, on je pokojni, nažalost, pre 6 meseci, i gospođa Tadić, takođe iz Beograda, koji ima preko 400 puta više osiromašnog uranijuma, je 21 teški metal. To su oni metali koji imaju italijanski vojnici, koji imaju naši građani, ali u mnogo, mnogo većoj količini, i oni metali i uranijum gde su američki vojnici, kada su američka vlada, to je kada je izvršila istraživanje 1987. i 1988. u vojnoj bazi u Kaliforniji, identični. To je radila dr. Kačeli iz Torina, sa univerziteta, ona vodi Nano institut, što znači da imamo sve dokaze i samo naši sudije treba da budu hrabri i da dobijemo prvu presudu već ove godine. Samo toliko da vas izvestim. Zahvaljujem svima. Hvala.